Pozdrav dragi gledalci, dobrodošli u novi video. Danas je 26. januar, temperatura koja će biti danas je 9 stepeni, što je idealno za radove na polju. Nećemo ništa graditi i praviti, treba završiti poslove na imanju i vezane za selo. Ove nedelje ću raditi na krčenju malinjaka i najverovatnije ću premeštati baštu sa donjeg dela parcele što bliže kući, jer ćemo ove godine imati puno poslova oko izgradnje i ostalog, pa će mi ovde biti bliže i lakše da sređujemo i održavamo baštu. Sada ću pokušati prvo da upalim trimer koji nije radio već duže vreme. Imao sam i zamenu karburatora. Inače, trimer je Vomaxove proizvodnje i nije namenjen za poslove za koje ja koristim, a to je da kosim 4000 m2 par puta godišnje. I dobro je da još traje, tako da sada ćemo da vidimo da li će da upali. Skoro je zamenjen karburator. Ovo je već drugi put da menjam karburator za 3 godine. Ovo je stari i njega sam sada promenio. Postavljen je novi, ja sam ga tad upalio, ali nije radio već duže vreme, tako da ćemo sad probati da upalimo prvo trimer, da vidimo da li možemo da nastavimo sa radovima, a kasnije ću da montiram i zamenim dole. Neće biti struna za sečenje, već moramo da montiramo onaj metalni sekač. Ono što je dobro da sam ja na jesen ispraznio gorivo i nadam se da neće imati problema sa paljenjem. Prošle godine sam koristio ovakav nož za sečenje malina, ali ono što mi se ne sviđa je da je malo teži od ovakvog noža i da je bilo problem za ovako slab trimer da nosi ovakav nož. Zbog toga ću probati sada ovaj original i ako ovo bude seko, s njim ću da nastavim. Ako ne valja, moram da namontiram ovakav za sečenje. Kao što možete vidjeti, sada ću krenuti da sečem ove redove gornje. Ovdje sam izdvojio creva po sredini da ih slučajno ne posečem trimerom. Kanap nisam hteo da skidam, pokušat ću da posečem ispod kanapa i da
kasnije izvadim sve ove ostatke od malina napolje, a najvjerovatnije ću da ih spalim na sredini parcele. Kasnije ćemo da vratimo creva i polako sve to sredimo za novu sezonu. Sad ću da probam trimer kako seče. Upravo sam završio košenje 2 gornja reda malina. Ono što je dobro da lako može da se izvlači i to ćemo brzo da očistimo. Trebalo mi je nekih sat vremena za gornja 2 reda. Ostalo mi još donja 2 reda da posečem, ali tamo moram da odradim neke druge poslove kao što je presađivanje, jer prošle godine smo imali ogromnu sušu, nekih par mjeseci nije padala kiša i desilo se da jednostavno neke maline su se skroz osušile. To moram da izbacim i da ubacim nove sadnice, da osvežimo te donje redove. Gornji redovi su bili bolji i oni su sada spremni da se samo izvuče ova, da kažemo, stabla maline i to ćemo sve da spalimo na sredini, da se ne bi desilo da se neke bakterije širi u zasadu. Kao što možete vidjeti, upravo sam završio poslove na malini i završena su 2 gornja reda kao i 2 donja reda. Sve je spremno za proleće i nakon ovog posla trebalo bi baciti đubre, ali to nećemo raditi. Razlog je što se ne zna koja će biti cena, kao i svake godine. Čekamo prvo da vidimo neku približnu otkupnu cenu na europskom tržištu i zatim bacamo đubre. To nije dobro kasnije za prinos, ali šta da se radi, u takvom sistemu živimo da moramo da kasnimo u svemu. Što se tiče bašte, to ćemo sada sve otkloniti u donjem delu parcele, prebacit ćemo baštu pored
garaže, odnosno radionice, da bude bliže ove godine i da se više posvetimo bašti. Tako da ćemo sada sve ove ostatke od prošle godine, od paradajza, krastavica i ostalog, da sklonimo i očistimo ovaj deo za nešto drugo. Kao što možete vidjeti, završio sam i ovaj deo posla što se tiče čišćenja ostataka od prošle godine u bašti. I ovo je parcela nekih 100 metara kvadratna koju smo koristili za baštu već 2 godine. Najvjerovatnije će ovdje sada da poraste trava i da se to kosi, ili ćemo nešto drugo saditi, dok ćemo baštu prebaciti između garaže i kuće. I tamo sad treba da se ponovo rilja i baci đubrivo, da se to sve spremi za prolećnu sadnju. Sad idemo na riljanje i đubrenje tih 50 kvadrata pored kuće. Evo je bašta, spremna je za proleće. Ono što bi trebalo da se desi ove nedelje, da bude jak mraz i da ove veće delove koje sam riljao, trebalo bi oni da se smrznu tokom ove nedelje, a da se sljedeće nedelje to sve stopi i da se veći delovi zemlje jednostavno troše prilikom sadnje. A ovdje ispred mene se nalaze ostaci od bašte koje sam čistio u donjem delu parcele. Sada ću sve to da isečem i da to iskoristimo za grejanje. Danas je novi dan i krećem sa sređivanjem prednjeg dela parcele. Tu treba poravnjati jedno brdo koje smo napravili prilikom izgradnje ulaza i septičke jame. Treba poravnjati nekih 50 metara kubna zemlje i spremiti za sadnju. Vidjet ćemo šta ćemo saditi. Treba će mi sigurno 2 ili 3 dana za ovaj posao.
Kao što možete vidjeti, posle par dana rada na ravnjanju ovog mesta uspio sam da razvučem negde oko 50 metara kubna zemlje i uspio sam da dobijem neku kvadraturu od 70 metara kvadratna korisna za sadnju. Vidite kako izgleda sa donje strane. Uspio sam da izravnjam ovaj deo i sada ima negde oko 11 puta 7 metara, sasvim dovoljno za sadnju. Vidjet ćemo na proleće šta će tu da se sadi. A dok sam ja ovo radio, uspio sam da sakupim 10.000 subscribera i hvala vam na podršci. Uspio sam da odradim još jedan veliki posao. Iako je još uvijek zima, mogu reći da sam za 7 dana ovih radnih kupio vreme za proleće i da će se raditi neki veći poslovi. Veliko hvala na podršci i ko nije, neka se pretplati na kanal pa da idemo ka 20.000. Pozdrav i svako dobro!